Jeste vi ljudi, ja smo u PC Monster HD i danas započinjemo nov serijal Skyblock. Ljudi, rešio sam da idem Skyblock. Sad sam ga baš instalirao i sad da vidimo šta imamo često. Prvo što ćemo da radimo je da napravimo najbitniju stvar, skoro najbitniju stvar, blokove. Ovdje ćemo da napravimo kako ovo previše laga. Čekaj, 1, 2, 3, 4, 5. Sad ovo treba da iskopamo ovaj blok. Ajde više. Nešto neće. Evo, iskopamo se. Sad ćemo da napravimo najbitniju mašinu sa blokove. Tako, sad tu treba voda. Sad ovdje treba lava. Sad ću to da se siđe i napravit ćeš kamen. Tako je. Sad ćemo da pokupimo na hranu. Tako. Ajde. Tako. Sad ćemo da pokupimo ovo. Da je sve zarafno. To. I odmah ćemo da posadimo na ovo. Tako. Sad ovu vodu ćemo da uradimo. I sad ćemo da iskopamo na drvo tamo. Da nam ne padne, mi ćemo, ajde to dužit ćemo još neko recimo. Tu. I još onda tako, sad ćemo da krenemo kako ovo prvo. Malo na početku laga, ali nema veze. Nadam se da neće nam smeta. Tako, ćemo da pretvorimo. Da, možemo ovo da uzimamo od kuće. Možemo ovako da uzimamo od kuće ove blokove. Neće ništa fali s kući. Tako da možemo to slobodno da radimo. Ako nam treba mnogo još blokova, ako nam treba. I da, pošto vidite da smo dobili novu kravu smo imali, onda ćemo da napravimo njen obor, to ću tako da uradim. Da, napravimo. Da, iskopim dosta drva. Nešto što je toliko. Tako, treba ćemo, recimo još jedno. Sad imamo 32 drveta. Sada ćemo da napravimo malo što prijeće, neće nam trebati dosta. Recimo, neće nam trebati više od ovoga što prijeće. Sad ovo je fence, jedan fence. Samo da napravim još sad će nam trebati napraviti. Imamo 15, to je sasvim dovoljno. Samo da nađemo moju kravu. Zapaliti piše, nešto zapaliti. Onda ćemo da je gurnemo ovako. Tako da sad ćemo da stavimo da je sagradimo stane više.
Kako si stupu? Cijeli broj zezaš. Čekaj, ajde više. Ajde ću vidjeti tako. To si ovaj. Što da vidiš. Tu ti svetlo. Tu su fans da stavim na brzinu. Ti ćeš sada budeš tu. Rešili smo se sa kravom. Ajde ćemo kupiti ovo kao pumpkin. Ne znam zašto će nam to, ali nema veze, da poslužim. I sad ćemo da napravimo, treba će nam još jedno drugo. Treba nam kram da bi iskopali dosta kamena i da bi napravili beskonačni izvor vode. Sad odajem na crafting table. Tako. Sad iskopamo dosta kamena. Hajde stvoriš. Treba će nam, neće nam trebati puno. To samo da zagledam. To samo da zagledam. Poslije ćemo bolje stvari da napravimo. Samo malo brže da se stvaramo. Ajde. Neće nam trebati puno, ali negdje oko 12 recimo. Ajde vidiš šta je. Imamo 8 za sad. Poslije ću kopam. Ovo nam za sad dosta. Ajde jednu površinu da napravimo. Ovo ćemo sada pokupimo. Za maslo. Onda ćemo to uraditi. Ovo ćemo da pokupimo. Pošto nam neće trebati. Evo samo za boje recimo. Bude sad trebalo. Uzet ću ovaj pijesak. I ovaj pijesak. Tako. Ovo ne treba. Stavit ćemo još jedan pijesak ovdje. Tako. I tako. Hajde još postavit se. Neće na pijesku se postaviti. Sad prvo da napravimo beskonačni izvor vode, pa ćemo poslije sve. A recimo možda ovdje. Tako. Ovako ćemo. Ovdje. Tako. I sad samo treba da uzet ćemo neku do vode pa ćemo poslije to. I treba ćemo još. Mislim da imamo se, nema dalje. To ćemo da se rešimo u sljedećoj epizodi. I to je bilo sve za epizodu Surfing.com. Ako vas vidjelo, vidimo se u sljedećoj. Ćao!